Šta je bilo, Zorica? Jeri. I šta ti sad kažemo, deci? Nema. Šta nema? Nema šator. Gdje ti bre unušti? Ja, majko milo, dala kumi pare, mi rešili da kupimo šator, ono šatora nema. Jesmo mali, a jedno smo kupili markice, da vidim. Majko bilo. Jao, šta je sad ovo? Tačno sad ovo će nas bio malo. Šta? Pa ko je ovdje malo? Pa ti. To baš smo tari ono kumi dala pare, da šta da kupimo za te pare, kajem da kupimo, šta? Šator. Šator, ono mrak. Hele. A da se tešimo? Šta? Pa šta rekla Da će da stigne? ove lepe gospođe iz Maksija? A? Da će možda da stigne. Možda? To, ako ne stigne, šta će raditi? Pa će čuvamo markice za uspomenu. Markice i evriće. Će čuvamo, a? Čuvat ću. Jeri, Lutko, pa vas su mali teški. Šta će sada kažemo da će oni, lele, majkom bilo. Kako sada ih podmitimo? S kubasice? Kubasice smo uzeli. Jer tako smo, šta u? Tako. Lutko, od kad ti Tanja rekla za ovu radnju, ti ja ne mogu to 2 dinara mogu da se tim žep. Pa šta je pred tobom? Pa neće jedan hemio bre, šta je s tobom? Lutko, šta sad tražiš? Tražim omekšivač za veže i tražim... Koje veš? I tražim kupku. Kupus? Pa gdje ćeš kupus ovdje neći? Šta je bez toga? Aj, majko milo. Aj, način se probudam. Kumotanje kreposto. Aj, leba ti. Kako se zove radnja? DM. Kako? DM. To reka Nemačka. Brauzorka. Nema bazeni, nema. More nema. Ništa, ode sve u hemiju. Si našla? Našla sam. Našla, šta si našla, Mori? Jel može to da se mrže na lebo? Ne može. Ja ću probati. Pa daj, Mani si kupila to što stela, ajde. A šta ti nude, vidim? Šta je nude? Kako miriš? No, dobro, natamnjem. Pa to ono prošle bilo se zela. Aha. Pa čekaj, tamo bre jeftino nije bilo. Pa dobro. Pa šta je ovdje jeftino? A? Kaži mi, molim te, šta je ovdje jeftinije? Ajde, kad Doma. ne razumeš u... U tu doma. Drdrmrdr. Kaži preskloni. Drdrmrdr. Nemoj, molim te, više, ajde idemo na kafu. Ajde, butali se. Daj, Zorice, bre, sad će pare potraži, nećemo. Žebe dece. Ajde, sto marža na levo pored. Zorice. Ma Mani se da gledaš ušao, bre. Ajde u rusku prodavnicu, bre. Tamo ima sve. Ajde, bre, Zorice. Ajde, leba ti, ja nije mi dobro, idemo kući. Zorice, pa butali se više. Pa daj, bre, Mani se više.